U Digitalnom omladinskom centru Gradske biblioteke u Novom Sadu u sredu počinje kurs Kako se pišu kratke priče. Povodom ovog kursa, gosti jutarnjeg programa su Dragana Milošević, zamjenica direktora Gradske biblioteke u Novom Sadu i Andrej Radulović iz Digitalnog omladinskog centra Gradske biblioteke. Dobro jutro, dobrodošli u našu emisiju. Bolje vas našli, dobro jutro. Dakle, kako se pišu kratke priče? Rešili ste da organizujete ovaj kurs? Jest. To je kurs koji je, moglo bi se reći, to je projekat koji je nastao, pošto će trajati malo duže, koji je nastao iz naše želje da korisnicima pružimo što bolji i raznovrsniji sadržaj i da napredujemo kao biblioteka, dakle da ponudimo i nešto novo. I uz veliki altruizam profesora doktora Save Damjanova, koji je jedan od pionira u toj oblasti i koliko se ne varam 2001. godine, mislim da je to prvi kurs u Srbiji, a možda i u regionu, prvi kurs kreativnog pisanja. Profesor je započeo to na fakultetu. Da, on je inače profesor na filozofskom fakultetu, ali tako? Jeste. Tako da imaju naši posetioci i gosti priliku da uče od najboljeg. Tako je, tako je. Kolika je važnost digitalnog centra generalno? Prošle godine je formiran, je li tako? Koliko to znači Gradskoj biblioteci i njenom unapređenju u 21. veku? Pa znate kako, Gradskoj biblioteci svakako osnivanje digitalno omladinskog centra predstavlja jedan veliki iskorak u samom načinu poslovanja i promišljenju u kulturnoj politici koju biblioteka zastupa i trudi se da neguje i da svakog dana, to jest svake godine, sve više pokazujemo našim sugrađanima koliko smo na pravom putu da se predstavimo kao jedan javni servis građana i da, iako najstarija ustanova u Novom Sadu koja je osnivač grad koji temelji svoje postojanje na osnovu srpske čitaonice, biblioteka nije rigidna ustanova koja se ne menja u vezi sa potrebama savremenog čoveka. Naprotiv, ona evoluira i trudi se da zajedno, kažem, uz jednu svesrednu pomoć grada Novog Sada, pre svega i u osnivanju ovog novog ogranka Gradske biblioteke i po pitanju infrastrukturnih preduslova i po pitanju finansija, kadrovskih rešenja, programskih, znači u svakom smislu potpomognuti. Mi istupamo kao jedan modern servis i novine koje će takođe posle ovoga uslediti i izmeštanje zavičajne zbirke kao i neke druge novine upravo će predstaviti, kažem, biblioteku kao nosioce znanja jednog društva, ali nosioce znanja koji evoluira i trudi se da se prilagodi potrebama savremenog čoveka. To je pravi način. Da, vi ste jedan sjajan tim iz Gradske biblioteke, moram to da primetim, uvek imate raznorazne aktivnosti i svi se veoma raduju istima. Da, sad, što se tiče samog kursa, kome je namenjen? Evo ovako, mi smo se trudili da taj sadržaj koji uglavnom se nalazi na fakultetima, jer je on usvojen kao akademska disciplina. Svakako. I profesor Sava Damjanov je u mnogome uticao na to da se mi negde usaglasimo na tom nivou sa svetom. Mi smo ga namenili mlađem uzrastu, zato što smo digitalni omladinski centar i takva je koncepcija. Dakle, srednjoškolcima, ljudima koji idu na fakultet, ali svakako nismo isključivi. Ovo je malo stariji. Mi, što imamo malo više 30, možemo se... Može svako da dođe, pogotovo na to prvo promotivno veče koje je u sredu u 18.30 časova u Vojvode Putnika 1. Da napomenemo i lokaciju, naravno. Jeste, da spomenemo lokaciju. Dakle, vrlo je bitno da kažemo da to nije u Gradskoj biblioteci, nego u tom novom odeljenju, koje je, kao što je koleginica rekla, grad svesrdno podržao i opremio na najvišem, ja mislim, na svetskom nivou, što se tiče tehnike svoje. Da, to je imati tu volju, želju, ali naravno i uslove, je li tako? Kako da ne. Program koji kolega Radulović pominje zapravo je nastavak onoga što je započeto samim osnivanjem i opremanjem ovog novog ogranka, kao što je rekao kolega Digitalnog omladinskog centra. Važno je da napomenemo, iako je pre skoro dve godine započeo sa radom, Digitalno omladinski centar nalazi se u Vojvode Putnika,
broj 6. Jedan, oprostite. Tako da, da ljudi ne bi napravili grešku, da ne bi došli u neki drugi ogranak ili u centra, ili u Dunavsku 1. To je posebno važno. A ovakve projekte i svi osim zaista je opremljen po svim svetskim nivoima, ako tako možemo da kažemo. I on predstavlja upravo mesto gde možemo da realizujemo potencijal multifunkcionalna jedna sala, jedan prostor i razne računarske učionice, oprema za digitalizaciju, obzirom da biblioteka kao ustanova ima i zakonsku obavezu da digitalizuje građu. Tako da ovo mesto zapravo koje je opremljeno i koje je, kažem, privedeno nameni, samo je osnov za realizaciju ovako kvalitetnih programa, formalnog i neformalnog obrazovanja i svega onoga što želimo u interakciji sa publikom da predstavimo, a posebno se radujemo ovakvim programima, posebno kvalitetnim, jer, kažem, sam profesor Sava Damjanov već sam po sebi kao predavač je dovoljno inspirativan i naši sugrađani ga poznaju. I velika pozivnica, naravno. Velika čast. Da se pridružimo svi u velikom broju. Kako da ne? Koji je način prijavljivanja, moramo to kažemo svim zainteresovanim? Način gledoci. Prijavljivanja je uglavnom objavljen svuda i u mrežama i u medijima. Moram reći da smo mi uslovljeni, nažalost, jednom grupom koja nije toliko velika. Može primiti do 25 ljudi u prvom tom segmentu krugu koji ćemo izvesti, da bi mi i održavajući se svake druge nedelje, baš zbog toga da bi mi stigli da pregledamo te radove, da uradimo recenziju, da damo sugestije, da napravimo eventualne konsultacije. Dakle, to će biti jedno često druženje, neće to biti samo... Da, imaće predavanje. Kontinuitet. Imaće kontinuitet, mi ćemo imati teme, na te teme će se odgovarati. Veliki je to posao, je li tako? I bit će objavljeno sve u... Sve će biti objavljeno, mi smo napravili jedan poseban blog gde će moći i da se komentarišu radovi, da se gledaju i sve, a samo prijavljivanje u digitalnom omladinskom centru i ja sad... Da budem iskren, ne znam na pamet, ali ukucajte na internetu pa ćete tamo naći podatke sve. Naravno. I e-mail i sve. Da, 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 tako da se mogu svi javiti. Rekli ste adresu gde se nalazi u slučaju da neko dođe u Dunavsku 1. Nije daleko, prošetaće se još 5 minuta. Prošetaće, da. A da, nije strašno. I to kroz park koji kroz je prelep, park. Tako da. Lepo. Evo, možete nam reći još malo eventualno o prostoru, šta se tu planira u Digitalnom omladinskom centru. To je prostor od 300 kvadrata, vrlo kvalitetno opremljen, namenjen svim mladima, ali i malo starijima, zašto da ne. Pa eto, da pozovemo još jednom na taj način u osnovu. Jeste. Tu je između ostalog otvoren prostor gde ljudi mogu da dođu sa nekim konkretnim i smislenim idejama da predlože svoj program i da ga realizuju. Otvoreni ste građanima? Otvoreno je. Imamo računarsku učionicu. Ja mislim da 30 mesta ima i 30 računara koji mogu stalno da se koriste. To je veliki prostor, zaista. Puno tako. Mogućnosti. Jako je veliki, to je, ja mislim, naš najveći potencijal. Kad kažem naš, mislim, gradske biblioteke u Novom Sadu, mislim da je najveći naš potencijal koji trenutno imamo i koji će se razvijati tokom godina. Sigurno da će biti tako, a mi ćemo biti tu da ispratimo, naravno, sve vaše programe. Hvala. Dakle, kako se pišu kratke priče? Sreda, 18.30. Vojvode Putnika. Vojvode Putnika 1. To nemojte zaboraviti. I svi su dobro. Važna informacija. Tako je, da. Hvala mnogo na gostovanju u Italijem programu. Hvala vam.